Nee, niet in ieder week. Nee. Nee, boy, ik zeg. Ovako, ja ću sada da skinem naočare iz poštovanja prema gledalcima koji su me ispoštovali. Tišina, da čujemo Nenu, uborim još nešto kažem. Hvala lepo. Ja ću se zahvalim gledalcima. Ovo, ja zaista nisam zdravstveno dobro. Ja sam podnela izveštaj lekara Pinku. Što se tiče ovih ljudi ovde, drago mi je što sam ih upoznala. Sa nekima ću naravno popiti kafu, javit ću se naravno svakome. Nikome ništa ne zameram, čovek je veliki koliko oprašta. Oprostite i vi meni ako sam nekog uvredila.